Scuze, lo sai. Sicuro? Sa se mi dai cielo. Dame le cattune, Lo stavi tu, Jacopo. macaroni. Le cattune, macaroni. Hola. Le non sta slatkiša. Šta se mi zavadim? Da. Alex ti uzela. Da. I ona došla brzo tamo. Razumeš? I onda posle toga. Šta? Kaže, eto, tako je ispalo sa Maš puder. Da. Bude šta. A što se tiče prijateljstva, to lažni Lažni prijatelj. Gdje mi napada kiša, mokri su miru. Ladna se ko žilet. Večito je čovek dobar samo kad plaća, kad ima, kad zoveš u izlaza, ali ne kaže, ok, ali ne mogu da dođem do toga. Ali viš, meni je tako govori, nisu oni krivi, nisi ti. Normalno. I to ti je to. Sjela. Da, makaroni neke, ali sad ću da jedem opet pre emisije. Šta će jesti? Ne znam, nešto brzo. Idi se odmori u pola deset, kad? Do pola deset možda spraš. Šta sad i po vremenu? Dosta. Pa ne, spremit ću se za emisiju. Onda moli kod mene da bude, što ne spava.